Sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima imamo odličnu saradnju, već koja traje 3 godine. Dakle, to je jedan dug period u kome smo prvo počeli sa njima da pričamo o projektnim zadacima, posle toga izrada projektne dokumentacije koja je jako složena zato što naravno i oni moraju da odobre sve to, tako da više puta i vraćaju projektantima na doradu kako bi to bilo u skladu sa njihovim smernicama. Posle toga nas čeka raspisivanje javne nabavke, odrađivanje nadzora i onda konačno i da kažem ulazimo u objekat i radimo rekonstrukciju i sanaciju objekata. Puno objekata su u pitanju. Proteklih godina smo radili projekte u školi Mladosti 8. septembru. Sada je najaktuelnija škola Sveti Sava. U petak smo obišli sa svim nadzorima, izvođačem radova i predstavnikom Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima kako bismo videli kako teku radovi. Dakle, objekat A, kako ga zovemo, ili glavni objekat škole je 95% završen. Zaista sam zadovoljna kako to izgleda. Kad uđete u školu, ne možete je prepoznati. Miriše na novo. Zaista je to sve prelepo. Sada ide ovo čišćenje objekta i posle toga postupak vraćanja nameštaja u školi. Vidjet ćemo po pitanju povratka dece u klupe, po meni je broj 1 bezbednost dece, dakle mora da budu svi atesti za elektroinstalacije i naravno bezbednost dece po pitanju i protivpožarne zaštite i svega ostalog, tako da to ostaje pitanje u narednim nedeljima. Ono što nas čeka u Sveti Savi je kada se nameštaj prebaci iz fiskulturne sale u glavni objekat, onda ćemo početi rekonstrukciju i sanaciju fiskulturne sale, koja će biti jedna od najboljih u gradu, budući da je parket isto kao što je u Areni Beogradskoj, tako da će zaista kompletna škola biti sređena. Dakle, još uvijek ništa nije rađeno u fiskulturnoj sali, dok je objekat glavne zgrade škole i medijateke skoro završen. Ostaje dakle fiskulturna sala i dvorište. Hoće li par učionica promeniti namenu, možda neki redosled, neki raspored kabineta, nešto po tom pitanju? Po pitanju kabineta i rasporeda to ostavimo korisniku. Dakle, direktor je ovo lice koje najbolje zna koje su potrebe dece i koji su zahtevi njihovih profesora, tako da ostavljamo tu, a njima dajemo potpuno logistiku da sve to bude kako treba. Osvetljenje je isto postavljeno, mislim, opisat ćemo i objekat, zaista je sve lepo. Ono što je tu problematično je to što je, kao što znate, prethodnih godina škola prešla na biomasu, tako da imamo tu cisternu na ložu ulje koja se nalazi između glavnog objekta i medijateke koju moramo izvaditi. Dakle, jedino dinamiku radova i početni projekat može to, da kažem, negde poremetiti, ali mi se naravno držimo projekta koji je usvojen i za koje smo sklopili ugovor i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima i sa izvođačem. Dakle, vrednost radova je 120 miliona dinara i očekujemo da ovo sve bude u skladu sa tim. Posle toga imamo i bankarsku garanciju, tako da je to sve kako treba po svim propisima i zakonima. Kada bi mogli da očekujemo završetak radova? Zvanični završetak radova, dakle rok za završetak je 8. april. Jedno kažem šta može poremetiti malo taj rok je ta cisterna koja je između, ali potrudit ćemo se da to bude u tom nekom periodu.